Pa ćao narode, nije mi bilo neko vreme, nisam imao vremena. Imam nekoliko ideja za videe, ali trenutno idemo samo jedan. Dakle, danas ćemo praviti nešto što meni treba, a nije loše imati, pogotovo ko se bavi sa litijumskim baterijama. Ovo može biti 1x3, može biti 3x1, može biti 2+1. Nezavisne su potpuno nosači, odnosno ležišta. Tako da ne morate da lemite bateriju, već možete direktno da ubacite. Ima da se kupi sa 2, sa 3, sa 5, sa jednim, nije važno, znači možete kupiti pojedinačno. Ja sam kupio sa 3, pošto mi uglavnom treba za 12 V da veže na 3 ćelije na red i tako imam one BMS pločice. Međutim, u ovom slučaju pravim nešto sasvim drugo, sad ću vam pokazati šta. Punjač za pojedinačne ćelije, koje mi stoje, naravno, nisu još upotrebljene, a koje se vremenom prazne. Ovo je trebalo, boga mi, da se više od godinu dana se isprazni sa punog, s tim što je ova pločica za samo jednu ćeliju. Tako da će mi trebati za ovaj projekat 3 pojedinačne BMS pločice, jer se pune nezavisno pločice, ne pune se sve 3 zajedno, znači nemaju balans, nego je ovo balans za jednu, ovo balans za drugu, ovo balans za treću. Evo, testirao sam, probao sam. Otprilike sa punjačem od 1 ampera, 5 V 1 ampera, on puni negdje oko 600 mA, 700 mA, možda čak i 800. Tako da za 3 ćelije vam treba jedan punjač od 2,5 ampera. S tim što će ove BMS pločice, BMS pločice, ovo je single BMS pločica, biti uvezane tako što će biti moći da se stave 3 pojedinačna punjača ili jedan, ali jak, i bitno je da je 5 V. Znači, sve će pločice, svi plusevi će biti zajedno vezani, tako da će imati još jedan konektor. Ovaj ću naravno promeniti. Ovo je 5 V 2,5 ampera. I taj će konektor biti ovde pored, pa ću imati opciju da zakačim više ih, odnosno više opcija za punjač. Znači, ako punim jednu ćeliju, uzmem bilo koji punjač i mogu da napunim ako hoću 3 odjednom, da ne gubim vreme. Za par sati su pune baterije. Ja sam iz 2 nastavka punio ovu, iz 2 kratka nastavka od tipa sat i po vremena, tako da nije, otprilike 2 do 3 sata treba da se napuni. Evo ovako jedan mali dodatak. Baterija napunjena, potrošnja ampera 0. Znači, ovo sad još možda malo da puni i ugasit će. Znači, kad napuni bateriju, potpuno gasi. Evo, malo po malo i da sad ne bi dužio i čekali ovo, u principu, to je to. Baterija je puna. Kao što rekoh, ovdje ne smijem da spustim ovo da ne bi bilo veselo, ne bi napravio kurzschluss, da ne kažem kratak spoj. I ovo je otprilike ovako zamišljeno, mogu da stavim na sredinu, slobodno. Ukoliko se vezuje na red, recimo uzima se gore plus, gore su sva 3 plusa, tako je obeleženo, tako da se baterije postavljaju gore, ne cika-caka naravno. Ako se postavlja cika-caka, onda ovdje mora vidljivo da se napravi, kako se zove, da baterija ide plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus. I onda se odavde minus vuče gore i odavde plus gore i to vam je 12 V, normalno. A može da se znači uradi da ovako u dijagonali i onda ovaj i ovaj pin su plus i minus od 12 V.
Mnogo je lakše raditi ovo, da ide ovako. Znači, idemo gore, dole, gore i onda su ovo dva konektori. Lakše je za pločicu, međutim ja ovo sad ne radim, pravim single i onda će svaki ići posebno. Znači će plus, pa minus, pa plus, pa minus, pa plus, pa minus. To je prilike ideja, to moram da napravim na računaru. Hteo sam da uradim staru metodu peglom i da crtam na pločici, međutim to već malo postaje problematično i zbog ovog džeka, zbog svega, pa ćemo vidjeti kako ćemo to sada izvedemo. Tek treba da napravim, ali to neću snimati, pa kad budem završio, eto mene nazad. Znači to je ideja, da budu 3 BMS pločice i da pojedinačne, 3 singla i konektor jedan one for all for one and one for all, i da se pune 3 baterije u isto vrijeme sa jednim ispravljačem. To je ideja. Ok, vidimo se kad budem napravio šemu. Pa narode, evo nas na sklapanju. Napravio sam jednu, odnosno 2 greške, nisam ostavio prosto za LED diode, mislim da nisam imao prostora gdje da stavim, ali nema veze, to možemo naknadno staviti vrlo jednostavno. Međutim, šta je problem? U brzini, pošto sam prepravljao fajl, nisam spojio ove minuseve, to ćemo samo džamperisati, to nije problem, i pošto je na ivici bilo ovde, nije se lepo toner uhvatio, tako da kad budem tu pločicu uradio, morat ću da napravim neki nastavak, neki džamper. I još jedna stavka, kada stavim ovu pločicu ovde, dioda ne može ići gore, morat ću ispod da je stavim. A namjerno stavljam zaštitnu diodu, to sam naknadno napravio i zato sam se malo izeznuo. Ali, kao što vidite, kad nešto pravite, uvek imate jedan prototip koji uvek može da ima probleme, i onda posle kada vidite gde ste pogrešili, gde ste ispravite sve te greške i onda radite nešto drugačije. Ako radite ozbiljnije, ne znam ni ja šta, onda, pošto je ovo plus rail, onda naravno morate da improvizujete. Pošto je ovo plus rail, ovako da ovo malo ispravimo, ovako, ovo je plus rail, znači minus ide sa kontra strane, plus mora doći sa ove strane, i to ćemo sad kad se ulemili, stvari nećemo odmah, da ne bi mi smetalo kasnije, prvo ćemo da vidimo minusevi, plusevi, i morat ću da napišem šta je minus, šta je plus, da se vidi vidljivo. To je to, pasuje. Razbušio sam malo ovo za ovaj džek i to ćemo da uradimo, i onda mada džek možemo na kraju da prvo probam da ankirujem ove zajebancije. Aha, imam ideju, one moment please. Da, evo me, u principu danas nešto žurim, pa ću pokušati da ne napravim još neku grešku, ako ne, morat ću da video nastavim kasnije. Uzet ćemo jedan otpornik i njega ću koristiti kao anker za pločicu, a na kraju njega će ići dioda i to će biti malo uspravno. Evo, pošto je to minus, znači ću staviti na minus, na plus. Ajde, stavit ćemo na plus. Prvo ćemo da probamo da vidimo, pošto vidim da li 47 ohma sam stavio, čini mi se. Pa da ne bih puno, pa da ne bih uništavao otpornike, hoću prvo da probam da vidim da li će to da radi, kako će da radi, pa ćemo onda da nastavimo dalje. Probat ću da budem ekstremno brz, kontra, što radim desnom rukom. Ovako. Evo ga. I evo ga. Ovo je
nogica se već zagrela na 300 stepeni Celzijusa. Malo ću još samo da, zato što sam naneo cinola na otpornik, ali nisam na LED diodu. Ne bi padalo sve. To je sad žurim da završim, možda može ovo, sad ću da vidim, ne, žuti ćemo staviti. Mislim da je žuti sasvim dovoljan. Odličan je. Lepši je crveni, ako može da stane, ako ne moram da tražim dalje. Pa ide, ali tesno. Ide tesno. Stavit ćemo žuti i stavit ćemo crni ekstremno tanki za, kako se zove, prvo ćemo napraviti samo jedan da probamo, pa ćemo napraviti dalje. Ovako. Da pazim da ne izađem iz fokusa, odnosno iz kadra. Gdje je moj drugi Igi? Evo ga, Igi. To je ujedno jedno malo sećanje na mog druga koga više nema. Se zvao Igor. Elektroničar i drugar. Da malo da isečem nogicu od diode, to bi bilo veselo. Da nisam. U vezi ovako, onako ćemo da... Aha, da, ovo sam trebao malo da raširim. Jel na plusu? Jeste na plusu, odlično. Ovako. Gdje ćeš? Aubre je... Opa. Da, ali morat ću ovdje da malo zasečem da bi moglo da uhvati kalej. Znači ovdje moram da skinem malo ovoga. Da skinem malo termobužirića, termića bužirića. Jer mi nestaje nogica. Sam predugačko ostavio termića bužirića. Sad naravno gubim vreme po običaju. Nazad. Dobro. Bacit ćemo diodu. Imamo ih još. Baš me interesuje što bi moglo da testiram u stvari. Pre nego što ciknem. Ćemo, baš sam žurio i jebi ga. Duža nogica je plusić. Ćao. I ovdje ćemo da ovo skratimo poprilično. Ajmo, ponovimo postupak. 20 ohma da stavim, a ajde prvo da to testiramo na ovoj postojećoj elektronici. Ovako ćemo ovako da savijemo na gore. Na gore. Vidim koliko je to, pa malo, nije to puno, ali ajde. Jel to da vidimo, to je ta dimension i to možemo da sad skratimo. Poslije ćemo navući neku termobužir, nije bitno, ali moram da stavim, da zalenim prvo ovdje.
pa da vidim kako će da se ponaša. Plus, ovdje je otpornik, ne mogu da držim prstima. Samo da mi ne pobegne žica, bit će veselo. Dobro, jedan uspeo. Evo drugi ćemo držati žicu. Ovako. Ajde jebote, ne otimaj se. Malo dodamo kalaja. Ovo je samo test. To nije za probu. To nije za stalno što bi rekli, nego test. Da vidimo. Au. Da vidimo šta kaže. Ćemo da sklonimo i ubacit ćemo neku bateriju koja sad već nije puna. Odnosno nije punjena. Plus da se ne zeznem. Minus ide ovde, plus ide ovde. I baterija sija. Cvrc, nema veze. Sad ćemo da vidimo šta kaže USB. Kada uključimo, da, on upali ovde, ima ovde indikator. Sad ne mogu da setim, moram da vratim video snimak jedan, pa da vidim da li se ova diodica gasi. Ništa, onda ovaj led i ne moram da stavljam, ali ako ga stavim, Boga mi ga puni sa 0.14 pune baterije. 0.14 ampera, to je ništa. Verovatno će uskoro i da se ugasi. Drži kapacitet odlično. Fora je u tome da ova dioda bude u stvari, da li je baterija legla, pa može da ostane, a i ne mora. Napravit ćemo sa LED diodom, jeste da nije baš tako slatko i lepo kao što sam hteo. Da vidimo da li ja imam mesta ovde da probušim neke rupice i da ja napravim, pa mogu. Wow. Wait a second, ajde neko ovo se puni da mi možemo da vidimo. Ajde sad probati malo da to okrenem ovako da se vidi. Dok ja ovde ovo sada malo iskorigujem. I samo da ne napravim grešku, jer to se lako dešava kad se radi nešto, neka prepravka i nešto na brzinu. Prvo ću uzeti ovku i ovde ću obeležiti da mi ne bi smetalo gde je prilike, ajde izađi, da ga ne bi na silu otvarao. Ovo ću da se pripomognem švajcirom, ovo je tamo. Sad ovako, diodu ne bi bilo loše staviti ovde, tu, samo da vidim gde je puteljak, pošto je ovo plus, znači duža nogica će ići tu, a kraća, pa mogu ovako, pa da, moram da stavim na pa ćemo da vidimo, znači moram u liniji sa ovim da stavim, dobro. Pa ćemo da vidimo, plusići su, donje su plusići. Pa probušio sam ja solidno i onda da vidimo gdje ćemo probušimo drugu, a otpornik ćemo staviti odozdo. Druga mora biti odmah pored. Ovamo, znači pored, znači ovdje ćemo otprilike da probušimo.
Makice sam ga iskrivio. Znači, plusić, duža nogica ide ovdje, to sad nije važno. Ajs. Ovako da to legne, to se neće vidjeti. A ovo će ići ovamo na otpornik. Dobro, i ovo, odlično. Evo ovako ćemo da uradimo. Gurnemo kroz rupicu i da ga izvučemo i to će mi biti anker za pločicu. Tako će biti i ankerčić od minusa. Gde je onaj otpornik? Treba da imam još neki. Ovo da vidim. Ovaj sam fikno bacio, ne treba. Znači, ovo je 1 ohm koji sam ja uzeo. 47 ohma. Ovdje su mi 47 ohma jako bitni za neke MOSFET-e kada radim. Ali, znači, i to je dosta jako. Ajde da stavimo neki drugi. Ovo je dosta jak otpornik, nećemo, odnosno slab otpornik. Jako sija, ajde da to stavimo. Imam od 75 ohma i njih imam poprilično i to onda nije problem. Ajde, prvo ćemo napraviti jedan za probu. Ovako. Kako ću to da izvedem. To liči na nešto, a da ne napravimo neki kratak spoj. Evo ovako ćemo to da uradimo. Ajde, izađi napolje. Boga mi, počeli su i ovi u elektroradnjama da malo fušerišu. Ovi otpornici su kineski otpornici. Slažem se ja sve kinesko danas, ali oni su počeli da malo krajcuju to. Ovo su mnogo tanke nožice od otpornika. Ćemo da probamo to malo da zalemimo. Ćemo malo da zalemimo to. Ovako ćemo malo to da okrenemo i onda ćemo da kako to da izvedemo. Ali prvo šta ćemo raditi? Da. Prvo ćemo da ovu diodu zalemimo ovdje. Samo ne bi pomerala. Da mogu da fiksiram taj deo priče. Sad mogu ovo malo da izvučem. Pa stavimo pločicu. Gde si bre? Evo ga. Stavimo pločicu, a onda ću ovo da samo privežem za početak, da ne beži. I sad da vidimo kako ćemo da ovaj otpornik stavimo i gdje ćemo da ga stavimo. Ovako ćemo, ovo ćemo da skinemo. Ćao. Otpornik ćemo da krajcujemo. Ovako.
Ok. E sada ide termovužičić. A pre toga ćemo da vidimo kako možemo da ga stavimo ovako, ovako malo ukoso. I onda ćemo nogicu da zamotamo. Dobro. I ovo ćemo malo da ostavimo ovako. Ovo ćemo podići na gore. E, to je kad nisam namislio na vreme, a ne pravi mi se nova pločica ni u ludilu. Ovo treba da funkcioniše. Zajebao sam se. Ovako. Ćemo slonimo. Ovako. Pa ćemo ovo savijemo ovako. I da ubacimo kao ankerčić ovamo. Evo ga. I tako ćemo ponoviti postup. Evo, otprilike je to zaštićeno, ne može da se prespoji. Ne može da se prespoji. I ovako ćemo sada zalijemo. Tako. Onda ćemo ovdje da dodamo kalaja. Evo ga. I ovdje ćemo da malo pojačamo ovo da malo lepše izgleda. I to je to. Ovo ćemo skinuti. Kažemo krajcovati. Žmurim. Ćao. E sad idemo ovo. I još jedan mi treba ankerčić. Dobro dođe ove žičice od leda. Dobro, ovo je plus, ovo je minus. Minusove moram da nekako drugačije zakačim, to ćemo da vidimo. Kako? Ovako, ćemo ovo da zalijemo. Ovako. Minusove ću morati da bridžujem. Pa ćemo napraviti jedan testić. Ponovo. Vidim da se ugasila, ova nije. A da se ugasila ovdje još nije, još uvijek ga puni sa 0,5. (0,05 ampera. I ovo ćemo mater. Seci. Beži bre. Seci. Seci. Hao jebote, namagnetisano. E ovako. Taj je gotov. I da napravimo test kako to radi. Ovo ćemo staviti. Plosići su napred. Ovako. Au. Imat ću problem da probušim. Dobro. Bušit ću ovdje, vidjet ću po ovoj pa ću da bušim tu. Ok. Sad ću da obeležim to. Treba naći onaj moj crni marker. Na vezi imam crveni. Znači imamo ovako. Znači u ovom pravcu. Bušimo ovdje rupicu i ovdje rupicu. I onda bušimo ovdje i ovdje. Ukoliko to uspe da ne bi skidali sad ovo, a možemo zalemiti samo dva ova, pa ćemo vidjeti.
Ajde, malo veća površina. A lemilica je 300 stepeni, idemo 350. A malo se zagreje. Znači kad se lemi nešto što je slabije kao otpornici, diode i ove male površine, onda se stavlja oko 300 stepeni. Malo da ga bude to lepši krug. Tako, i ovdje ćemo da stavimo kad se lemilica zagreje na 350 stepeni, ovaj srednji vrh, to je 3C. Onaj koje interesuje, to je 3C vrh. I sada ovo još nije sišlo na nulu, zato nećemo tu bateriju da diramo, nego ćemo staviti ovu. I ovaj je plusić. Da, nisam ovo džamperisom. Dobro. Vadi bateriju napolje, znam da sam nešto zaboravio. Skoro ću morati da prekinem. Da, ovdje sam zaboravio da džamperišem. Na minus. Nečim debelim. Stavit ćemo, ne mora debelo, ali može ovo. Ovako ćemo. Na pola. Da ćemo ga staviti ovako i probat ćemo da to zakalajšamo, kako znam i umem to sad kad sam napravio glupost, sad neka mi je. Tako, ne diraj, sad ovu drugu stranu. Tako. Evo ga. To je poprilična debljina. Možete da vidite ovdje. Opet sam bio u kraju. Ne vidi se. Sad ćemo da vidimo kad se ubaci plusić, da se upali diodica. Jeste, evo ga. Radi. Tako, sad ćemo, a ovo nikako da završi, ništa, ovo ćemo da isključimo, tada mu radim, evo sad ćemo da probamo, Uni ista 0.15 za početak i ovo radi. Ok, sad nastavak dalje, da kompletiramo ostalo, ali moram da prekinem sada, pa nastavljamo poslije. Jednu sam montirao, da ne gledate sve. Možda ću da izbacim i ovu treću, možda i neću. To se mene neće niko ni da vidi, ali nema veze. I ovo nisam zalemio ovdje. Vjerovatno neki vrište sada. Si vidio? Nisam. To se pregleda sve kad se završi. Odlično. Ovdje to. Šta nam treba? Treba nam dioda. Kako smo rekli, plus ulazi ovdje, izlazi ovdje.
ali to ćemo seći nekim većim, jačim klještima, ne ovim. Ćao. Ovo što ide 3 ampera, treba bi neka jača dioda da bude. Ne bih voleo one male predsoljke, ajmo ovako da okrenemo. Kad ne bi bežalo, ne bi bilo to. Sad ne dire ništa. Sad ćemo da je zalijemo u drugu stranu. Ovo je bitno da malo uvoti. A ne bi klackalo, jebote život. Da pridržavam još i to je. Sad ćemo pojačati na 400 stepeni, jer ovo je već poprilična masa. I naravno sačekam malo da se ugreje lemilica. Sastavni deo lemljenja. Da je veći vrh, deblji vrh, ne bi morao da povećam temperaturu za ovo. Ali ovdje sam morao da povećam. Sad ćemo sačekati malo lemljica se ugreje, pa ćemo da popravimo i to i onu drugu stranu. Prestala je da blinka, ali još se vrh nije usijao, trebalo bi sačekati još neko vreme, ali ajde da krenemo. Kao što rekoh, nije loša ova lemilica, jaka je, poprilično je jaka. Znači vrlo brzo dođe do oporavi temperatura, kako da kažem. Dosta je jaka, a ovdje je veća površina, ovdje malo više se muči. Evo ga, to je to. Sad idemo ovo. Samo da još jednu stvar provjerim za svaki slučaj, nego što zalemim. Centar je krajnji. Jeste, dobro. Znači masa je, ova dva su masa, centar je krajnji, ali kaže bolje da provjerim. To je plus. I naravno, ukoliko dobija sa ispravljača struju, da se ne desi da je ispravljač pogrešno okrenut, ne znam šta bi bilo sa pločicama, da li imaju zaštitu ili nemaju zaštitu. Upravo zato sam stavio diodu, jer taj ispravljač, ako stavite u jedan od ovih, teško ćete naći 2,5 ampera 5 volta za telefon, može da bude 2 ampera, a to je poprilično jaka struja da bi jedan džek trpeo. Tako da je poželjno da svaki džek ima svoje napajanje ili ovo jedno glavno napajanje. Šta je još fazom? Što više kalaje ovdje, to će bolje držati džek, jer džek trpi fizičke, kako kažem, fizičko nasilje. Znači ćemo malo da smanjimo temperaturu na 300 stepeni i moram da uzmem konektor još jedan. Evo ga. Ja sam osmislio da ovdje stavim još i taj konektor na svaki slučaj. Shit. Pobego, uteko. Znači malo da mi sprži prstić. Au. Ali naviku sam. Tako, sad kad je ovaj uhvatio sam mogu da popravim. Ok. Done.
to. Sad ćemo provjerimo da li plus, i moram da napišem ja to plus minus bez obzira. I opet ne mogu naći flomaster. Evo ga crveni. Da napišem ovako da je plus. Da, makar na jednoj strani, pa ćemo kasnije to napisati kako treba. I da vidimo jednu po jednu da li radi. Radi. Ne radi. Yeah. Šta smo propustili? Šta smo propustili? Morao sam diodu okrenuo naopačke. Jesam, volino. Dobro. Znači, dioda out. Ali punjač ne radi pošto moram mase da premostim. Ovo je masa, znači masu moram tu i tu da dovedem i ovo nisam doveo. Ček. A mada sam okrenuo naopako diodu u svakom slučaju. Ja sam vjerovatno morat ću da sečem tu diodu. Nema veze, a ćemo to da vidimo. Tako. Znači ovo može da stoji slobodno ovako, samo ćemo napraviti tu neke, vidjet ćemo, napravit ćemo neke odstojnike da mogu da spustim, a da ne razrišim ili neko zaštitim ovu površinu nečim. Možda ću i da prelakiram tu površinu nečim, da ga zalijem. I malo mi je otišlo u stranu, to nisam planirao da mi ovo izađe napolje, ali jesam hteo da bi mi se maltene u liniju uvukle pločice i konektori i tako dalje. Čekaj, ovo je malo da popravim. Tako. Evo ga. Evo, lego je. Lego samo špic skinem. Tako. Sad treba da premostim mase. A minusevi mogu da ih premostim preko ovih pinova, nekako. A mogu i dole da ih mostim. Lepa telefonska žica, plava. Lepa plava telefonska žica. Ovako, ovo ćemo da skinemo. U stvari nećemo tako. Ovo ćemo prvo da napravimo, da imamo koliko meni treba odavde. Tako, pa ćemo ovo da prelomimo. To je 1. Minus. Ovo je minus. Pa ćemo malo još da ga namestimo bolje, iako to nema veze, ali kad je neko lud, on je lud, a taj sam ja. Malo samo na dole, sam skratio više nego što sam mislio, ali nema veze, može i tako. Okay. Ovako. Klik.
uzmemo kao vaja. Sad će biti malo zebancija, pošto je malo veća površina, na 350 stepeni. Ok, ovo je loše zelenjeno, ali moram malo sačekam da se ugreje. Zagrijemo površinu prvo. Zagrijemo prvo površinu i onda samo spustimo ovo. Brzo sam, vrući prsti. Ovo ćemo, da se ne bi desilo, se nešto sjebe. Treba bi nešto zalepiti. A možemo i da uradimo jednu drugu stvar. Da bi zaštitili, stavi se ovdje gdje je lak za nokte, kako se ne bi desilo da tu plus i minus naprave kratak spoj. Pošto žica ide preko, mogao bih i ovdje, iako je to termobužir u pitanju, da to isto uradim. Da zaštitim ovaj rail. To ćemo trebati sad 3 dana da se osuši, ali bože moj. Sam tako debeo sloj stavio da to nije normalno. Malo to da razmažemo. Tako. Ovo ostalo nije u opasnosti. Pa ćemo sad pažljivo da ne se ne useremo s ovim. Ajmo ponovo da zabodemo. Malo tesno ulazi, nije baš friendly za menjanje, ali ajde sad, sve 3 rade. I sad ćemo da probamo, dobro, neće da se može, ćemo da probamo kabel 1 po 1. A vidimo da li radi. Naravno, umazao sam se. Pipnuo sam tu. I jedan kabel za sve. Jedan kabel za sve. Mogao sam da otkačim te mase. Nisam, zato što ne može, spojena je zbog jacka. Ok. I sve 3 pune. I vuče trenutno 70 mA. Ću namjerno da izvadim jednu. Pre toga ću da isključim iz struje. Pa vidim koliko će da padne. Već ćeš u pičku materinu. A zašto ova dobija? Da, dobija preko ovoga. Ako fali baterija, sija plavo. To nisam planirao. Ali ako izvadim ovo, reći mi da je mjesto prazno. Pa dobro. Nisam to baš tako planirao i tako hteo, ali gde ćeš bre? I to je to. Znači, ako nema baterija, sija plavo. Ako ima baterije, ne sija plavo. Ako dobija napon napred, to je, a ova su kontrola da li baterija ima
nešto struje. Eto, možemo i tako da neki kapacitet ima nešto voltaže, neki kapacitet nešto. Ok. Delimično projekat uspeo. Mislim, uspeo je. Nisam baš tako teo sam diode neke stavim, ali nema veze. Ovako, ova strana je plus. Ova strana je plus. Ako bude našao crni marker, stavit ću minus. I to je to. 5 volta, 2,5 ampera. Napravit ćemo posle jack za ovaj ispravljač i to je to. I to je to. Mogu da probam ovdje da prebacim na 5 volta i da dovedem jack ovdje direktno umjesto ispravljača. Ali nema veze, nije važno. Mogao sam još i da uradim, da napravim na pločici, imao sam mesta ovdje. Mogu sam da napravim da ima i ulaz od 12 volta koji bi linearnim regulatorom, ali onda bi on smanjivao sa 12 na 5 volta pod 1 amper, to bi bilo, sačuvaj Bože, toplote. Neka, bolje ovako, nećemo to. Dobro. Pa to je to, narode, za ovaj video. Posle neko vremena imam još nekih ideja. Vidimo se uskoro za koji dan. Sutra je praznik, ne mogu ništa da radim. Pa se vidimo od nedelje. Znači od ponedeljka pa neki dan, pa ćemo nešto da... Imam još nekih ideja da napravim. Vidimo se. Hvala na gledanju, pozdrav, ćao!